Dragi gledaoci i slušaoci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Biznis Priče. Ja sam vaš domaćin Vladimir Stanković. Pre nego što najavim današnjeg gosta, da se zahvalim partnerima bez kojih ova epizoda ne bi bila moguća, a to je kompanija, IT kompanija Quantox i startup Connect The Dots iz San Franciska, koji menja način na koji ljudi kreiraju i uređuju svoje profesionalne mreže. Nedavno su uzeli investiciju od $15 miliona i šire svoj tim u Beogradu. Sve otvorene pozicije možete pogledati kod njih na sajtu. Ako želite da im se pridružite, link je u opisu podcasta. A za vas koji gledate i slušate, ekipu Biznis Priča spremili smo popust na Instagram kurs 20 evra, koji možete iskoristiti uz kupon Biznis Priče. Sve spojeno ukucate na sajtu koji je u opisu ovog podcasta. Neko skaliranje, dalje neki ono level up. Ako ćemo da krenemo. Apsolutno da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Danas nastavljamo sa veselim temama i u gostima imam prvog čoveka beogradskog DJ-inga, ugostitelja, DJ-a sa možda i najdužom karijerom u Beogradu, ugostitelja, čoveka koji stoji iza objekata poput Mladosti, Gadosti, Radosti, Gajbe, Splava, Brankov, Mani, nešto smo zaboravili, ali vidjet ćemo, u pitanju je Pero Di Reda, poznati kao DJ Pepe. Da, ili u srpskom narodu kao DJ Rere. DJ Rere. Da. Pepe, dobrodošao u Biznis Priče. Bolje snašao. Jel te ljudi više znaju kao DJ Pepe ili Pero Di Reda? Ja ste pitao, jel ti to pravo ime? Da. Masa ljudi misle da mi je to isto pseudonim. To mi je normalno ime i prezime. Lična karta, to je to. To, lična karta. Ljudi koji iz posla, pogotovo ovog noćnog, me zovu Pepe, a ljudi koji su mi iz nekog bližeg okruženja i naravno porodica zove me Pero, tako da to je. Da krenemo od početka te priče, od kad si ti u priči, u DJ-ingu? Pa, muzika je nekako uvek bila neka stvar koja me zvala i još kad sam bio klinac, kad sam dobio džeparac, ja sam tajno odvajao budžet da bi kupovao ploče, jer moji nešto nisu bili baš preterano oduševljeni da se ja bavim muzikom, to jeste da kupujem ploče, jer imam ujaka u familiji koji je mnogo volao muziku i kupao je gomilu ploča i onda je tako trošio vreme, što oni kažu uzalud, slušajući te ploče. I onda nisu hteli da krenem njegovim stopama, tako da su bili malo zabrinuti kad sam ja pokazao isto interesovanje za muzikom. Međutim, krenuo sam prvo tajno tako da kupujem ploče i neke prve ploče koje sam sam nabavio bile su 83. i 84. kad je bila ova breakdance senzacija. Tako da i od tad sam nastavio da kupujem ploče i kupujem ih i dan danas. I imam trenutno sigurno kolekciju na 6-7 hiljada ploče. 6-7 hiljada ploče? Da. To je ozbiljna kolekcija. Ozbiljna kolekcija. Pa stižeš da preslušaš? Pa baš sam danas pričao nekim ljudima da sam većinu tih ploča preslušao i da što je najbolje otprilike znam gde je koja ploča. Tako da to je neki dar koji imam. Hvala Bogu, ovako nešto, nemam neko preterano sećanje, niti sam nešto, neka mozgalica, ali što se tiče ploča, to nevjerovatno pamćim. Primećuš da se vraćaju sad u modu ploče u poslednje vreme? Pa, ploče zadnjih i 10 godina beleže ponovo rast, ušle su opet u neki kao trend. Ja mislim da je prošle godine prvi put su pretekle CD po prodaji na svetu, što i nije teško, pošto niko više ne kupuje CD-ve, ali to je jednostavno stvar trenda. Profi DJ-i uglavnom sad svi puštaju digitalno, sad baš neko ko hoće da se iscima i ko ima ozbiljnu kolekciju, on radi sa ploča i to se naravno užasno ceni, ali zbog nekog komoditeta i zvuka, i uvijek je nezgodno sa pločama, ne zna se da li će biti bruma, da li je dobro namešteno, da li je igla dobra. Ljudi pribegavaju više digitalnim formatima. Tako da... U kojoj si ti grupi? Ja sam u ovoj najgore grupi koja luta od digitalnog do vinil formata. Tako da ja koristim jedno i drugo. Sad na Gajbi gore gde sviram neke stari disko i disko rijedite koristim ploče. U mladosti kad puštam neki house, onda uglavnom digitalno. Koja je bila prva žurka gde si puštao muziku? Se sećaš toga? Prva žurka gde sam zvanično dobio pare, mislim da je bila 80. ili 81. U Hrvatskoj, Jadranovo se zvalo mesto, bila je fudbalska utakmica dve mesne zajednice, pa na poluvremenu smo, moj rođak Dula i ja, dobili prvi angažman da puštamo ovu muziku. Tako da, eto, to sam onako zapamtio, a u Beogradu prvo angažanje kao DJ, ono profi DJ, bio je u klubu St. James Club Doma omladine. Koja je to godina bila? To je recimo bilo 92. recimo, tako, 92. 93. Ti si umeđu vremenu upisao fakultet, ekonomski završio? Ja sam 88. upisao fakultet, 89. kad sam se vratio iz vojske krenuo da pohađam fakultet, 92. otkrio radio kao format, U radio. U stvari U radio je otkrio mene, onda sam dobio ponudu 93. da pređem, da radim baš za stalno na U radiju, zahvaljujući tadašnjem muzičkom uredniku Boži, koji je prepoznao sa tu neki moj dar. I preko tog U radija onda dolazim do prvih ozbiljnijih klubova, naravno i St. James je ozbiljan klub bio u to vreme, međutim tada je u hajpu, što bi rekli mladi, bio Soul Food i Bitef, i nekako sam preko U radija dobio oba posla. I tako je u stvari krenula ta moja ozbiljna DJ karijera, da sam kao krenuo da pravim svoje ime. A tu na radiju šta je bio opis posla? Šta si tu radio? Pa na radiju prvo sam bio samo kao muzički urednik. Onda posle toga sam bio voditelj, pa pošto je to bio državni medij, nekako smo čak stigli do televizije, pa smo nas probali tamo za RTS. Ali ono što sam najviše volio da radim na radiju, to su bile te dve autorske emisije. Jedna se zvala Harlem Renaissance, druga se zvala Jungle Fever. I obe emisije su se bavile nekim crnim zvukom, uglavnom. Funk, disco i svi derivati tog zvuka. I to ti je bilo ulaznice sad za klubove o kojima si već dobio angažmane? Jeste, te emisije su bile slušane, ja sam jako volio to da radim. Jungle Fever sam radio opet sa tim svojim rođakom Dušanom i mi smo toliki fanatici bili da smo nosili po 100-200 ploča svaku noć na radio, peške, to jeste autobusom. Nosili smo gramofon sa pitch kontrolom, pošto na radiju nisu postali gramofoni gde može pitch kontrol da se namešta. Ponekad smo čak nosili i neke dekove, kase dekove. Posle je Dule nosio čak i svoj sopstveni kompjuter, tako da entuzijazam je bio strašan i velika ljubav je bila taj posao na radiju. A kakva je publika bila? Ljudi koji su slušali to? Pa to je bio super medij, pošto je bio savezni medij, znači pripada je Jugoslaviji i mi smo bukvalno se čuli i u Dubrovniku i u Podgorici i nemam pojma, širom bivše Juge. Tako da su nam se javljali tad ljudi, iako već uveliko postojao neka kao priča oko rata i svega toga, ljudi su se i dalje javljali i uglavnom bili pozitivni. Što je opet samo dokaz da muzika je nešto što spaja ljudi, a nikako razdvaja. Tako da i to je bilo lepota tog posla. Ljudi koji su se tu javljali uglavnom su bili urbani, noćne ptice, ljudi iz klabinga. Na kraju smo se i s nekima isprijateljili, dolazili su kod nas na radio, dobijali smo non stop neku hranu, piće, palačinke, to je onako bilo na otop neko druženje. A jesi imao nadimak tada ili... Ja sam krenuo to kao Pero, DJ Pero, i onda u jednom trenutku moja koleginica Sonja, s kojom sam radio neku emisiju tokom dana, vodili smo emisiju, ona je rekla, ne možeš ti više se zoveš DJ Pera, Pero, kako ti je to ime, to je baš bez veze, ajde kao dragi gledalci, slušalci, da kao izaberemo ime za mog prijatelja. I onda su se javljali ljudi razni, to pričali svašta, i ona u nekom trenutku kaže, ma ne, super, onaj tvor iz crtanog filma, onaj Pepe, pa ti je bio super kao DJ Pepe. I eto, to je bukvalno, onda su kao ljudi lepili kao, ja, super, fora, ha, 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 i ostale tako. Mislim, krenulo je kao neka zezancija, ali na kraju se izrodilo kao neke ozbiljno ime, da kažem. Ovaj fakultet završavaš, krećeš da radiš u struci. Tako je, krećem da radim u struci, žongliram između radija, DJ karijere, ekonomskog posla preko dana. Je li on plaćao račune, taj ekonomski posao? Da, da, u tom trenutku ja sam imao sreću da me odmah draftuju sa fakulteta preko mog dobrog drugara, advokata Baneta Živkovića. On me poveze sa jednim jako dobrim advokatom u Austriji. On me ubacuje u austrijsku firmu koja se bavi poreskim savjetovanjem i revizijom, i bukvalno od 96. godine pa sve do 2004. se bavim tim poslom, prevođenjem za Nemački Crveni krst. Bio sam dosta i po ovim ratištima tada. I prvi klub koji sam krenuo ja da radim kao vlasnik, 99. Incognito, i sve vreme DJ karijera. I sve si to paralelno? Sve sam to nekako žonglirao paralelno, izdržao sam 7 godina i posle 7 godina pregorao sam, i sećam se jednu noć sam seo i kao počeo sam sa ovom da pričam šta želiš u životu, šta je to što te stvarno čini srećnim. I već sam tad jako pristojno zarađivao od noćnog života, od klubinga i puštanja muzike. I odlučio sam se da je to ipak nešto što me čini srećnim kad radim. I onda sam krenuo, da kažem, u tu stranu. I eto, stigao sam do ovde. Vidjet ćemo dok li smo stigli. A pre toga, ali nisi verovao da može da se napravi karijera, to je da se živi od tog posla, od DJ-inga, od klubova? Pa, ja sam sve vreme verovao da može da se živi od toga, ali je glavni problem bio u tome što sam imao porodicu koju sam trebao da brinem. I u jednom trenutku, igrom slučaja, postao sam, što se kaže, glava porodice. I moji su uvek insistirali da ja završim fakultet šta god. Oni su bili svesni u kom pravcu idem, i moja majka me i podržala u toj težnji kad sam ja stvarno odlučio da postanem kao profi DJ. Engleski DJ koji je tad bio na U radiju i morao da se vrati za Englesku je prodavao svoju kolekciju. I to je tad koštalo 1700 maraka. Što je bilo jako mnogo para, jer je već krenula inflacija, bila je kriza. Ja sam zamolio mamu da mi date pare da bi pokrenuo biznis, i ona je pitala me, jel si 100% siguran da želiš to da radiš? Ja sam rekao, jesam. Hoćeš završiti fakultet? Ja kao, hoću. Kaže, dobro, samo nemoj da slučajno ne završiš fakultet. I ona mi je dala te prve pare koje su, stvari da kažem, bile neka inicijalna kapisla da bi uopšte krenuo to da radim. Tako da neka težnja ka tome je uvek postojala, s tim da su naravno moji bili u pravu, jer fakultet ti prvo pruži neko šire obrazovanje, drugo, sve to što sam naučio na fakultetu, tad kad sam učio, pola mi je delovalo da kao, zašto ja sve učim, ne vidim praktičnu primjenu svega ovoga. A onda me naravno život demantovao više puta da sam se i tekako setio nekih lekcija i povezao sa stvarnim životom i biznisom. Tako da i dan danas se bavim ekonomijom faktički. Doćemo i do tog dijela. Taj prvi klub Incognito, otvaranje toga, kako je došlo do toga, otkud u tome da, kad si odlučio da hoćeš da uđeš u taj deo sa klubovima? Pa znaš kako, ja sam u tom Soul Foodu, mislim da sam radio od 93. do recimo 95. kad je zatvoren. Posle toga sam radio u Omenu, nešto malo u industriji, radio sam na akademiji i onda me pozvao drugar koji je već držao Incognito. Ja sam tu bio resident DJ sigurno jedno 2-3 godine, svaku subotu. I onda su ti moji drugari odlučili da izađu iz tog biznisa i mi smo ga samo preuzeli. Tako da... Kad kažeš mi, imao si partnera? Imao sam još trojicu partnera, nas četvorica smo držali klub. Koncipirali smo ga tako da radi 7 dana nedeljno. Ljudi koji su tu pored mene puštali muziku bili su sada već veliki DJ-ji kao što su Marko Nastić, Deki Meličević, MKDSL, Marko Gramofonđe, Sale Grooviman, Puki, Ura, Gagi. Ozbiljna lista. Ozbiljna lista DJ-ja i ozbiljna zabava. Mislim, taj klub je stvarno bio onako stecište ljudi koji slušaju odličnu muziku. Taj klub je čak i funkcionisao za vreme bombardovanja Beograda. Bio je na BBC-u, jer je ekipa BBC-a letela tokom dana, pošto smo pravili dnevne žurke, jer je noću naravno bilo zabranjeno da se izlazi. Letela je tokom dana u pun klub gde ljudi partijaju i ništa im nije bilo jasno. Tako da niti manje kluba, niti bolje energije. Šta je tada bilo potrebno da se otvori taj klub, da uđete u taj klub? Šta je tu bilo potrebno? Kolike su tu investicije tada bile? Pa, nekad je to bilo onako, nije moralo toliko da se uloži, koliko se sad ulože, jer naravno, kao i svi biznisi na svetu, stvari evoluiraju i poprimaju neki malo ozbiljniji oblik. Daleko od toga da taj klub nije bio ozbiljan, imao je dobar sound sistem, imao je dobre barmene, imao je dobar stav, ali jednostavno ne imao recimo ventilaciju. Ventilacija je bila klime koje popalimo samo da bi ubacili hladnu vazduh. I naravno otvore se prozori da bi ulazio svež vazduh. Ali dizajn smo mi malte ne sami radili. Pomogao nam je, sećam se tada Coba koji je osmislio kao logotip i neke tapete koje smo lepili, ali generalno gledano dizajn smo sami radili. Tako da, za razliku od sada, kada ozbiljan tim ljudi stoji iza jednog kluba, ozbiljno broj sati rada, ozbiljna međusobna saradnja. Šta je bio recept da se napravi u tom klubu, dobra žurka, kao što ste pravili? Pa mislim da su u svakom klubu ljudi najbitniji faktor, jer ljudi u stvari čine taj klub klubom. Inače je to prostor koji ima ozvučenje i bar. Tako da Incognito je imao jako dobar taj splet ljudi koji su tu dolazili. To je stvarno pošto je radio 10 uveče do 10 ujutru, a puštao sam maltene ponekad 12 sati muziku, ja sam doživljavao tokom noći 4 izmene ekipa. I onda 4 puta ekipu dovodiš do vrhunca, pa onda ih spuštaš, pa oni odlaze, pa dolaze drugi, pa ponovo isto sve to. To je bilo jako zamorno, ali i odlična škola. Za DJ-a fantastična škola. Kad pričamo o partnerstvima, imao si tu plus trojicu partnera. Kako je to izgledalo? Kako si ti prvo došao do tih ljudi? Kako si birao da ćeš s tim ljudima da radiš? Mi smo svi bili iz posla i svi smo se poznavali iz posla. Jedan je bio menadžer Soul Fooda tu da sam radio. Jedan je bio kolega. Jedan je bio isto menadžer drugog kluba gde sam radio, tog Bitefa, tako da jednostavno tu smo svi bili iz posla, svako ima neku svoju funkciju i onda super smo se tako podelili. To je funkcionisalo? Da, da, to je super funkcionisalo. I šta je bilo na kraju s tim klubom? Pa na kraju sve te neke prve priče koje prvi mač se baci u vodu, tip koji je bio vlasnik prostora čekao je da, jer smo mi napravili veliki uspeh, to je postala dobar klub u gradu i bio je dobar biznis. Dogovorio nama iza leđa tipa zakup za 100 maraka veći mesečno sa nekom drugom ekipom. I mi smo otišli na odmor, ja se toga super sećam i kad smo se vratili, ja vidim klub se ruši. Ozbiljno. Unutra 500 ploča koje sam imao nestale. Šta je bilo? Pa kaže, iznajmio klub nekoj drugoj ekipi koja je letela tu, kao mi se, kao nismo javili na vreme. Tako da, to je tako nekad bilo, sada to naravno advokati rešavaju i nema tih nekih dogovora putem reči, jer to je bukvalno tad bilo na reči. Verovanje na reči. I vi dolazite, nema ničega, ni ploča, ni lokala. Šta ćemo dalje? To je bilo to. Ste razmišljali, onda ajmo dalje, šta ćemo da otvaramo to? Da, onda smo posle toga otvorili smo basement, pa letnji basement, pa onda posle toga underground, gde smo nismo bili osnivači od početka, nego smo kasnije ušli. Onda me moj prijatelj Nikola pozvao da on je otvarao verovatno najbolju ikada veliku diskoteku u Beogradu koja se zvala Magazin. I to je bio prvi klub dole u Beton hali. Da budem muzički urednik. Ja sam bio tu 2 godine muzički urednik. Šta znači muzički urednik? Pa ti određuješ koji DJ sviraju, koji pravac će se zauzeti, šta je in, šta otprilike ljudi traže. Ti nisi puštao muziku? I puštao sam i muziku, da. Usmeravaš druge DJ u kom pravcu treba da se kreću. I jako je uspešno bilo. I posle toga odlučujemo da otvorimo ponovo klub koji se zove Tube. I Tube je otvoren 2007. godine u decembru. I sad već bio full time u biznisu. Da. I to je verovatno najozbiljniji underground klub. Underground klub u smislu nije rave, nije hala, nego je baš klub koji ima super koktel bar, imali smo fenomenalne barmene, dizajn kluba je bio, mislim da ni sad u Beogradu ne postoji takav dizajn, a line-up, svi ovi koji sviraju sad na Exitu, Dance Arenu su svirali, većinu njih je svirali u Tube. Tako da... Jesi ti bio zadužen za taj deo muzički? Pa ja sam radio prvih, ja mislim, 5-6 godina, posle toga su tu preuzeli Nex i Neša. Ja sam se skoncentrisao na otvaranje ovih novih brendova, kao što su Mladost, Brankov, Lasta. Po kom principu ti se već tu bio u tom trenutku poznati kao, ne ugostitelj, ali čovjek koji je u diskotekama, zna taj biznis, kako si dalje nalazio te partnere? Sve isti šablon, ljudi s kojima se družiš, s kojima radiš, pa ajmo dalje. Da, to su, moji partneri su, mislim i mene su pronalazili moji partneri i ja sam pronalazio partnere koji su uglavnom ljudi iz posla koji smo se na neki način već poslovno bili združili i da kažem da na neki način i te posao je, u stvari druženje prevazišlo posao, tako da faktički to su bili ljudi kojima na neki način veruješ, a plus za koje znaš da imaju neke sposobnosti koje mogu da doprinesu poslu. Jesi imao nekad da si se zeznu u toj proceni, da si ušao s nekim partnerstvo, da niste bili fit? Ne, nismo imali neke sad to, imali smo da ljudi odustanu, da moraju da napuste zemlju ili ne znam ni ja. sele se, pa kao, ali ništa ovako sad drastično da neko, ono, je izašao iz posla ili tako. Kako je već bila scena, tu pričamo 2007. godina i situacija i scena na tržištu, je bilo toliko konkurenata, nije bilo toliko klubova? Pa nama je glavna konkurencija tada bio Plastik, koji je bio odličan klub, koga je držao pokojni Grga. I u jednom trenutku bila je tu neka francuska sobarica, jako blizu Tube-a. I posle smo počeli sami sebi da pravimo konkurenciju. Jer išli smo u principu bolje da sami sebi budemo konkurent nego da neko drugi to bude. I to se ispostavilo kao dobra deviza. Šta je tu bio recept za otvaranje tih klubova? Uspešna formula, pošto ti si već serijski čovjek koji otvara klubove, imao si neki šablon po kom si to radio? Pa znaš šta, fora je u tome da nađeš taj neki funk, u smislu šta je fora tog kluba. Kod Mladosti je bio naziv. Kao idemo u Mladost. Da. Kod Tube-a je bio dizajn Tube-a. Svako ko je ušao prvi put u klub je pao u nesvest. I naravno taj izvanredni muzički program za jako male pare. To jeste, mi skoro nikad nismo tražili upad u klub. Osim kad su baš bili neki stranci skupi. Brankov je opet imao neku drugu foru da je bio kao koncipiran kao veliki jazz bar, isto vrhunskog dizajna, ali imao i veliku terasu, pa je onda Let isto funkcionisao. Onda Lasta nam je bio prvi splav. Lasta je, i dan danas ljudi kad odnu Lastu kao Mikonac u Beogradu ili Ibica u Beogradu. Znači, ona je vanvremenska. I tu u svemu tome nam je pomogao mnogo Đorđe Getze i njegov tim Fluid Architecture, koji nam i dan danas rade većinu klubova, jer su oni imali to što smo imali da kažemo, kao ljudi koji su ugostitelji i ljudi koji su u klubovima, oni su to super saslušali i uspeli to da pretoče u neku viziju prostora i dizajna prostora koji je uspešna formula, tako da to su sve onako neki mozaik koji se sklapa. Klub faktički se sastoji od te ideje da bi on nastao, pa onda posle toga do te infrastrukture njegove. Znači, klub mora da ima dobar zvuk, mora da ima dobru ventilaciju, mora da ima odličan bar, mora da ima super staff, mora da ima odlična vrata, jer sve počinje od vrata. Šta znači? Pa moraš da imaš frontmana koji je uvek nasmejan, koji zna lepo da ugosti ljude, da bude ta prva slika koju on je u stvari, on predstavlja klub. Ali isto tako da ima integritet, da može ljude da vrati sa vrata ako ne pripadaju tu, da može na kulturan način da im saopšti da jednostavno ovo mesto nije za njih. Koliko je to zastupljeno baš u Beogradu da jebi ga ne može da uđeš? Pa ima toga, mislim. On je berlinski sistem. Nije baš kao u Berlinu, ali svoje vremeno je to u Tube-u i Plastiku je postoji tekako face check. I danas u Mladosti, Ludosti i Radosti dole isto postoji Viktor koji stoji na vratima koji je face check. I ako njega ne prođeš, nema ulazka. Jebi ga, idi dalje. Kažem, jebi ga, idi dalje. Pa da. A kad kažeš, pričao si sad o toj formuli, tom vibe-u, je li tu gledaš nekako svoj osjećaj za taj lokal koji se otvara po svom nekakvu ukusu da bude, ili imaš neki sistem, taj što si naveo? Pa, ovo što sam ja naveo, to su osnove bilo kog kluba, da li se to radilo o underground klubu, mainstream ili narodnoj muzici, svi moraju da imaju to. Sad, kako ga dobro postaviš u tom infrastrukturnom pogledu, zavisnosti je naravno ta uspešnost ovog. Ali u stvari, podjednako bitno je koncept. Mi smo nekako svoje vremeno stvarali trendove u gradu. Napravili smo trend sa Tube-om, da u klubu za 500-600 ljudi nastupaju najveće DJ zvezde na svetu, što je bio jedna vrsta trenda, da kažem. Onda smo napravili samo Mladost, Ludost, Radost, taj multi-koncept gde prelaziš iz jednog kluba u drugi, svi su povezani, različite vrste muzike, doživljavaš non-stop neke različite fascinacije, bukvalno tamo kad uđeš od ponoći do 6-7 ujutru, nema potrebe da izlaziš. U jednom trenutku Radost je radila kao ozbiljan restoran, znači mogu si tu i da jedeš. Faktički je naš cilj je bio... Pa da, naš cilj je bio što duže da ostaneš unutra. Da zadovoljimo što više potrebno. Tako da to je opet neki koncept i neki trend. Sad ima gomila mesta koje imaju te neke fore kao što je Radost imala zabavu i klopu. Što bi rekli Englezi, dinner and a show. Ali taj koncept nije nastao tako... Kad si mi pričao, ja sam mislio prvo da ste vi napravili namenski, znači da prvi sprat bude ovo drugačije. Kako je to krenulo? Znaš kako, Mladost je nastala tako što je jedan drugar imao prostor koji je bio malo osiguravajuće društvo i u tom trenutku država donese neke regulacije za ove male osiguravajuće kuće i on kaže, ja ne mogu više ovako da poslujem, ne vidim svoj interes više ovde da budem, ajde dođe, molim te, vidi prostor, ako ti se učini da može nešto da bude u smislu ugostiteljstva, da preuzmeš prostor, jednostavno ja bih hteo da izađem. I onda sam sišao dole, pogledao prostor koji je bio onako, gornje prostorije mi se nisu nešto naročito dojmili, međutim kad sam sišao podrum Mladosti, tu mi se jako svidelo. I onda sam pozvao svog poslovnog partnera Koleta, koji mi kažu da je isto bio sa tim drugarom prethodni dan i da se i njemu svidelo i onda smo krenuli gano tako da oformimo ekipu koja bi tu bila s nama. I krenuli smo da radimo u maju, što je katastrofa za zimski klub, i sedeli smo sami u izlogu i bukvalno tu su bile 3-4 Koletove drugarice, koje su bile dovoljno ljubazne da sede tu s nama jedno mesec dana same, bukvalno s nama, i da se tu zezaju. Ja sam puštao muziku, menadžer Dejan je bio i menadžer, i konobar, i barmen. Sve što treba. Da, Kole je bio front. I bukvalno posle mesec dana tu je bila takva gužva da se tramvaj zaustavljao kad je tu da prolazio, su ljudi bili na šinama. I da bi prostor koji je pored nekako zaštitili, da kad je to već postala uspešna priča, videli smo da razni ljudi kibicuju prostor pored nas i da bi zaštitili taj prostor od toga da sad ne uđe tu neko i napravi skroz nešto levo. Mi smo prvo nudili to nekim našim prijateljima koji ipak na kraju nisu ušli i onda smo odlučili sami da uđemo, iako nam to nije bila namera. I onda je bilo ono rimovanje Mladost, Ludost i kao muzički šta sad u Ludosti, pa kao ajde da idemo to hitovi, pošto je ovde kao ozbiljna muzika u smislu dobar house, dobar new disco, ovde znači da bude ono MTV lista, top 40, malo hip-hopa, malo onih 80-ih, 90-ih, malo trenutno hitova. I nekako se to sve skockalo i onda posle toga je sve krenula se ređa Radost kao alternativa sa klopom i baštom, posle toga Gadost kao After Hour Club, pa onda Gajba, pa onda je tu bio i Taman kao neka vrsta, da kažem, klub za baš ljubitelje organske house muzike. Tako da... I sad imate celu zgradu. Da, iz nekog totalno iz nebuha rodio se jedan koncept koji na kraju je poprimio ozbiljan oblik. I prepoznatljiv. Da. Kako sad izgleda taj biznis? To je koliko lokala, kako je to strukturirano, koliko to ljudi treba da radi, da nadgleda to? Pa, generalno gledano, sad je to dve ove firme, što se kaže, jedna firma kontroliše ground level, druga firma kontroliše sve iznad toga. Ima dva menadžera, ima administrator. Svaki lokal ima posebno ili... Ne. Ovi dole klubovi imaju jednog menadžera, s tim da Gadost ima svog operativnog menadžera, jer Gadost zahteva da se ostane do ujutru i ipak ovaj čovjek ne može sve to da postigne. A gore Gajba ima drugog menadžera. I imamo u strukturi financijskog ovog ofisera, da tako kažem, imamo čovjeka koji nam pomaže oko logistike, imamo naravno računovodstvene firme, imamo agenciju za osiguranje sa kojom radimo, to jeste za obezbeđivanje ljudstva i tehnike, imamo gomilu diskotekića, gomilu barmena, konobara. Znači, to je sad korporacija? Pa, mala korporacija, da. Jer tu sad dolazi na, stupa na scenu ono znanje sa fakulteta? Apsolutno, apsolutno. Jer to je opet, ulazimo u neki domen ekonomije da što je veći sistem, onda pričaš sa sponzorima, sponzori su naravno zainteresovani ako je uspešan sistem dobro radi, da budu prisutni, da imaju svoje obeležja u klubu, postave reklamu, imaju neke svoje aktivnosti, to je onda pregovaranje, onda naravno odnosi sa bankama, ako se uzimaju krediti za neki dalji razvoj ili tako, sve je to ekonomija. Mislim, bukvalno, gde god se okreneš, ne mogu da pobedim ekonomije. A šta je tvoj opis posla danas u tom celom sistemu? Pa moja ova muzička koncepcija i razvoj novih koncepta, znači, to je glavno, mada i dalje opet dosta komuniciram sa računovodstvom, dosta komuniciram sa naravno menadžerima i našim ovim financijskim advajzerima, tako da generalno gledano menadžment. Ali taj umetnički deo si ostavio za sebe? Da. To mi ide. To ide. U kom trenutku ste prešli na vodu, otvorili prvi splav? Lasta je bila prvi splav. Mislim da je ona otvorena 2010. Šta ste rekli, ajmo, treba nam splav? Šta je bio koncept? Treba nam splav, ajmo sad da... Pa bilo je... Imali smo tad Brankov, koji je super radio, i kao šta ćemo da radimo leti. Mislim, svi ti ljudi, Mladost, Ludost, Tube, Brankov, moramo negde leti da ih stavimo. I onda smo krenuli ideju oko splava, opet Đorđe Getze, mi smo mu dali neki input kako to otprilike treba da izgleda, on je napravio tu njegovu viziju, ja mislim da je čak i dobio nagradu za Lastu, i trebalo nam je dobri godinu dana da je napravimo. I prve 2 godine Laste su stvarno bile možda jedne od najboljih godina klubinga na Reci koje sam ja doživeo. I govorim sad i po atmosferi, po financijama, po svemu, jednostavno je bilo za pamćenje. Jesi naš uzrok toga? Zašto je to tako bilo? Nekako se potrefilo. Lasta je, dok još nije krenuo Beograd na vodi, bila na lokaciji gde je sada Sava Nova, ali na vodi. I ljudi koji su dolazili kod nas u Sava Malu su jednostavno bili na večeri u Radosti, pa bi onda prošetali do Laste. I mi bi ih jednostavno sproveli, ili su bili u bašti Brankova i mi bi im samo rekli, večera se žurka na Lasti, to je sad, ne znam, 300 metara odatle, prošetajte. Drugo, tu je gomilo ljudi šetalo pored reke i to je bio jedan od razloga što je to uspešno. Drugi razlog, tu se nekako potrefila energija partnera koji su bili tu sa nama. I sve to je nekako dovelo do toga da te prve 2 godine budu magične. Onda je krenuo Beograd na vodi i mi smo morali da se pomerimo. Premestili smo se na sajam. Na sajmu smo bili sami, je to nova lokacija. dosta udaljena od Savamale i onda jednostavno morali smo da razvijemo tu lokaciju. Sada je to super lokacija, ima jedno sigurno 7-8 klubova u našem nizu, tako da razrađena lokacija. S kojim partnerom si tu najduže u biznisu? Najduže u biznisu sam sa Koletom. Sa Koletom sam najduže u biznisu. Šta je doprinulo tome? Šta je recept? Da se slažete, da ste suprotnosti? Pa, zato što smo suprotnosti. I onda on za neke stvari ima percepciju nekog gde sam ja suviše gledam to nekim drugim očima i možda nisam realan. Koje su to stvari? Pa, po pitanju, recimo, on se u našoj firmi bavi bezbednošću i on tačno može da predvidi stvari kad treba da se utegnu, kad treba da se promeni nešto u obezbeđenju, u načinu rada s ljudima, da li postoje neki rizici, tako ja to jednostavno nisam, nije moj vid delovanja, onda ja to slabo mogu da, mislim, mogu ponekad naravno da osetim, ali ja sve nekako gledam ružičastim očima, on je čovjek koji je čvrsto na zemlji i može to da... A kako to može da se sagleda sad, koliko tu ima objekata? Pa moraš non stop da budeš prisutan. Na svim mestima? Da. On često sedi ispred Ludosti, Mladosti celu noć i gleda ko ulazi, šta se događa na vratima, naravno dobije informacije šta se događa unutra. A ovi drugi lokali koji su... Brankov umeđu vremenu je outsourcovan, to je sad bank, rade momci iz banka i to je super uspešno preduzeće. Bistro Mali pijac, tu jednostavno nas dvojica sedimo preko dana i to je restoran koji ima zabavu petkom i subotom, ali je namenjen starijoj ekipi, nije neko preterano rizično mesto, tako da mi smo prisutni uglavnom non stop tu gde radimo. Da li je to kućica, da li je Lasta, da li Mladost, Ludost, Radost, jednostavno zahteva, pa zahteva, naravno. Najbitnija stvar je, opet se vraćam na to, odabrati ljudi. Ako je frontman dobar, ti si već završio pola posla. Naravno, obezbeđenje podrazumevam zajedno sa frontmanom i onda jednostavno tu se filtrira već veliki deo ekipe. I svi problemi već tu mogu da budu zaustavljeni 90%. Tako da... Menadžer opet može sa svojim iskustvom i operativnim znanjem mnogo da pomogne i on je, da kažem, kičma sistema. Tako da, kažem, odabir ljudi u mnogome pomaže da se sistem kontroliše, pogotovo veliki sistem. Dok je Mladost bila sama, to je bio sistem koji je bukvalno imao 2 barmena, pomoćnika i 3 konobara. I Dejana menadžer. I nazviš džokej, to je to. Ali sad već kad ima... Koliko ljudi prođe tu? Pa sad... Tipa subotom. Da, subotom između 1200 i 1500 ljudi na noći. To je ozbiljna cifra. Ozbiljna cifra, da. Tako da imamo imamo sreću da smo posle korone uspeli nekako da sistem sačuvamo i da radi, ali ovo su turbulentna vremena. Kako ste preživjeli uopšte taj? Vama je oblast pogođena 100%, kreće pandemija, lockdown. Mi smo imali sreće da, ono što sam pričao, imamo jako dobre sponzore. Sponzori su nas prepoznali kao brand u koji vredi ulagati. Sponzori su tipa alkohol, cigare, brendovi? Da kažem, pivo kao posebna kategorija, cigare, energetska pića, vode, sokovi, to su sve naši sponzori. I zahvaljujući njihovim sponzorstvima mi smo uspeli nekako da sačuvamo kostur sistema. I imamo sreću da kod nas rade neki ljudi već 10 godina u firmi većina ljudi, tako da su to ljudi koji su maltene neka vrsta porodice. I onda je to ipak, tu se oseti da svi ljudi rade za kuću, da nisu tek tako došli tu na posao da odrade i da ih baš briga što se dešava. Tako da mislim da smo, zahvaljujući tome, i prevazišli ove teške periode i da smo uspeli i mi da sačuvamo ljude, a da su i oni nas sačuvali na neki način, tako da sad je došao trenutak da malo dignemo glavu iznad vode. Šta su bile prve misli kad su krenuli sa zatvaranjem, lockdown, prvi i drugi? Šta si razmišljao tada, ode u ceo biznis? Da, bukvalno mi smo mislili, ajde zatvorimo biznis, šta da radimo, mislim, ne može mnogo da se izdrži. Međutim, onda smo krenuli da smišljamo načine kako bistro, recimo, može kao da se pretvori u neku vrstu take away food, pa smo pravili neke burgere, pa kobasice u nekim zemljičkama, pa ovo, pa ono, naravno, bistro je ono... A bistro je tu otvoren u tom nekom periodu, malo pre toga? Bistro je otvoren, ne, on je radio i 2 godine pred koronu. Radio je odlično 2 godine pred koronu. I onda, taman kad je bio na vrhuncu slave, korona ga je presekla. Tako da, mislim, korona je ono, koji svima u svetu ugostiteljstva, svaka čast malobrojnima koji su, ono što se kaže, napili posao za vreme korone, ali većina nas je jedva izvukla živu glavu, a i dosta njih nije, mislim, poslovno. Tako da, još uvek traje period oporavka. Ti si u toj priči, kad pričamo o ugostiteljstvu, DJingu, neko ko je tome posvećen maksimalno. Znači, nemaš neki drugi biznis iz koga financiraš, ovo već si u tome all in, a imaš druge strane ljude koji su ili preduzetnici, pa im je to nešto sa strane, neki hobi, imamo lokal ili hobi, pa njih ne može mnogo da pogodi. Pa da, to je ono što ja kažem nekim mojim saradnicima, ili živiš to, i onda ako odlučiš, onda to stvarno živiš. I onda to radiš dobro, kad to živiš, kad svaki dan provodiš sa tim, od ujutru kad ustaneš do uveče kad legneš. Ako si tu kao, imam glavni biznis, a ovo mi je onako kao, tako će i proći to, onako. Jer jednostavno, kao je bilo šta što se radi, moraš ozbiljno da radiš, da bi nešto uspelo da bi funkcionalisalo jednostavno. Danas puštaš muziku za svoju dušu, je li tako? Ili prihvatiš nekad neki angažman, ali... Ne, ja i dan danas radim ozbiljno kao DJ. Sada naravno više radim u tom nekom korporativnom svetu. Radim dosta korporativnih žurki, radim privatne žurke, radim u svojim objektima, ali meni je muzika ventil. Ja i dalje to jako volim da radim, i dalje skupljam muziku, ložim se na to, tako da dok god budem imao feedback ljudi da im se sviđa to što ja radim, ja ću to raditi, i onda kad budem video da smaram ljude ili da slučajno smara to mene, ja naravno prestaću to da radim. A koja je razlika danas kad ne moraš to da radiš, da puštaš muziku, biraš šta hoćeš, koje god hoćeš tezge, i nekada kad si morao živi od toga, da kažem? Da, pa nekad kad sam bio mlad, onda sam stvarno prihvatao sve tezge koje sam mogao da dobijem, jer jednostavno MT radi ego, da sve možeš ti to nekako i da handluješ sve i da možeš i da ideš iz muzičkog pravca u drugi muzički pravac. A onda naravno tokom vremena naučiš gomilu stvari i hvala Bogu dođeš u tu poziciju da možeš da biraš. Tako da sada biram uglavnom te neke, da kažem, tezge koje se meni rade. I imam užasno sreću u životu da radim stvarno to što volim. I to je u stvari, mislim, ključna stvar u celoj ovoj priči, je da sam ja nekako uspeo da se izborim, da mi životno opredeljenje bude to što me ceo život privlačilo i što me i dalje privlači. Gde je Beograd kad sagledaš na mapi sveta, ajde na mapi Evrope, što se tiče noćnog života, provoda? Pa Beograd je, ja to uvek pričam, Beograd je rame uz rame sa velikim gradovima. Ja, što se tiče Evrope, tu smo sigurno negde u vrhu. Naravno, ne možemo se merimo sa nekim Berlinom, mada opet možda i tu bi mogli da nađemo neke argumente, da i tu imamo neke šanse da Beograd jeste neka vrsta malog Berlina, zato što ovde i dalje vlada taj duh socijalizma, ljudi su dosta otvoreni, komunikativni, a pri tome su naslušani dobro muzike, znači zna se šta je kvalitetna muzika, ima dobrih klubova, ima ono za svakog po nešto, da li je to underground, da li je mainstream, da li je trap, da li je narodna muzika, znači bukvalno i Beograd živi 7 dana u nedelju. Svaku noć možeš sigurno da nađeš bar 2-3 žurke gde možeš da odeš. Tako da, mislim da uopšte nismo loši s obzirom koliki je grad i na neku našu istoriju, šta nam se sve izdešavalo u zadnjih 100 godina, mislim da uopšte nismo loši. Kad bi imao neke velike utice, šta bi mogo da uradiš na tom polju, baš da poboljšaš taj noćni život, kad gledamo Evropu? Šta tu može bolje da se odradi? Pa, ja mislim da najveći problem ovde što je u zadnje vreme kao vodi se glasna polemika o tome da klabing smeta gradu, zvuk, klubovi, a klubovi su nešto koji su napravili imidž Beogradu. Jednostavno, ljudi u Beograd dolaze da bi se zezali, 75% ljudi. Ovih ostalih 25% dolazi stvarno turistički da vide grad, da idu po muzejima, da jedu, ali ja mislim velika većina ljudi dolazi s namerom da se ovde provede. I mislim da ja da imam neku vlast, ja bi radio na tome da u stvari podstaknem ove klubove da budu bolji, u smislu da kupe bolji zvuk, da urade bolju izolaciju, da se poboljša ta struktura odlaska do kluba, povratka do kluba, noćne linije za ljude koji piju, prevoz. Ne možeš da nađeš taksi uveče. Tako je. Da jednostavno pomognem ljudima da to bude bolje, da bi onda i građani bili zadovoljniji, da ne bi imali problem sa zvukom leti ili noću u centru grada, a ne da idem džonom po klabingu. Klabing je nešto što čini jednostavno Beograd kao takav. I to bi sad bilo kao kad bi ovi u Berlinu pokušali iz korene klubove. To je glupost. Tako da, eto, to bi radio bi na tome da se naprave bolji uslovi i da se propišu uslovi. Šta jedan ozbiljan klub mora da ima od zvuka, koje, kako se kaže, zvučne izolacije mora da ima, koje propise mora da poštuje da bi jednostavno mogao da radi. Slažem se da klub ne može da radi u stambenoj zgradi, jer to je jednostavno šta god uradiš, strukturalna buka će se negde prenositi. Ali naravno klub preko puta stambene zgrade, ako ga dobro središ da se ništa ne čuje, što da ne. Treba država da stane iza toga i da da sredstva, da kaže evo mi nudimo znanje naših stručnih ljudi, uradili smo elaborate, nudimo kredite da to olakšamo klubovima, da jednostavno ta ponuda bude vrhunska, da bi što više ljudi došlo u grad. Mi, ova industrija svadbe i proslave, to je ludilo koliko to noćenja generiše u Beogradu. To postoji čitava studija koju su radili momci iz tog udruženja za svadbe i proslave. Šta kažu? To je nenormalna cifra. Radi se o stotinama miliona. Da, industrija koja je pogođena baš ovom krizom. Tako je, industrija koja je bila na kolenima, koja sad lagano ponovo se vraća. Sad ne može se bukirati termin. Tako je. A kad pričamo o tebi kao ne korisniku, nego posetiocu tvojih lokala, gde najviše voliš da zablejiš, gde najviše uživaš, ako može tako da se kaže, ako smiješ da kažeš? Ne, smijem. Trenutno najviše volim da provodim vreme u bistrom Ali pijac. Pogotovo petkom i subotom nekako mi ta atmosfera najviše leži, jer tu možemo da se ispričamo, opet ide neka super muzika. Moji prijatelji vole da dolaze tu i lepo se osjećaju. Kad je neko lepo vreme, onda sedimo u bašti ispred, što je opet ono divno, na onom trgu gleda se zgrada Geozavoda, gleda se zalazak sunca, ima svoju neku čar. Što se tiče baš ovu noću, volim na Gajbu da odem, a leti najviše volim da provodim vreme na kućici. Da okrećeš burgire. Da, to mi je pet project. To je to. A sad naveli smo koliko uspešnih projekata. Imaš neki neuspeh da izdvojiš iz cele te priče, šta je bio ono? Da, napravili smo možda najlepši splav ikada u Beogradu, zvao se Sloboda, i to je isto radio pokojni Đorđe. Taj splav je rađen kao, on meni izgleda kao recimo norveško alternativno pozorište na vodi. I muzički smo ga koncipirali da to bude opet neki ozbiljan klubing, plus neke disko večeri, plus neki koncerti, i to iz nekog misterioznog razloga se nije primilo. Verovatno zato što je splav ispod duplo veći nego što smo ga inače planirali, i onda ga je bilo teško napuniti sa tom količinom ljudi. Koliko to ljudi moglo stane? Pa sigurno 700-800. To je baš... Da. I onda smo na kraju taj splav isto outsourcovali ovim drugarima koji drže bank. Oni imaju tu vrlo uspešan klub Mani. Tako da je on pronašao naravno svoju funkciju i sve ok, ali to je bio recimo jedan projekat za koji smo mislili da će 100% da prođe. I jako mnogo para je uloženo u taj projekat. Međutim, nažalost, u tom izvornom vidu se nije pokazao. Koliko je bio taj probni period gde ste pustili to, ajmo da vidimo sad? Pa, najveći problem je bio to što je izvođač radova kasnio recimo jedno 5-6 meseci. I mi smo bukvalno Slobodu otvorili, ne zato što smo hteli tad, nego iz moranja, recimo krajem avgusta. De facto ona možeš da radi 2 nedelje u septembru, 3 nedelje i to je to. Otvaranje je bilo katastrofalno, padala je kiša, nosila je suncobrane, neke koje smo stavili tamo, oprema je kisla, tako da više tu faktora bilo. Onda smo sledeću godinu celu proveli u ozbiljnom bukiranju, programu, marketingu, međutim nismo uspeli da to nekako zakuvam, i ja mislim da smo ga ili u drugoj ili u trećoj ili četvrti sezoni smo ga outsourcovali, onda i sad je sve ok. Jeste vi našli ekipu ili su oni našli vas za outsourcing? Outsourcing, mi smo se poznavali, oni su nas našli. Šta kažu, mislimo da možemo ovde nešto da napravimo? Pa da, pitali su kakve su nam namere sa klubom, mi smo rekli da nemamo više ideju šta da radimo, bar u ovom domenu koji mi znamo da radimo. Onda su oni rekli, mi imamo neku ideju, jeste raspoloženi, nam to prepustite, mi kao možemo, 3 godine, i sad smo ponovo se dogovorili na sledećih 5 godina i to je to. Razradili biznis i... Oni momci su super razradili biznis. To je, ali za tu publiku odgovara veći... Oni su našli modus koji, naravno, prepravili su splav, on više ne liči na to što je ličio, on je prilagođen za neki R&B i hip-hop trap, ali definitivno jako uspešna priča na vodi. Sad ti si doveo ozbiljna imena iz DJ-inga u Beograd, sarađivao si s njima, kako su izgledali te saradnje? Koga si prvog od onih zvučnih imena doveo u Beograd? Prvo smo od zvučnih imena, sećam se, prvi strani DJ u Tube-u bio je Rolando. On je onako detroitska legenda, imao je ozbiljan underground hit. I on je svirao prvu underground žurku u Tube-u. I to je onako mi je ostalo u super sećanju. I naravno, posle toga, ono što, naravno, par noći sa Solomunom u Tube-u, Mesio Plex isto jedne noći, ne znam ja, Nina Kravic, uvek sa njom, ono, super, Ben Clock, to su sve, ono, ozbiljni imena, lepa sećanja, lepa druženja. Uglavnom, ti ljudi iz sveta muzike su baš okej ljudi i, ono, uglavnom su sve pozitivne iskustva. Nismo imali nikako negativne iskustva sa tim ljudima. Pričao si da imate rutinu kad, ne znam, dođe Solomun, ide na bure. Tako je. Koje su to rutine? Da, on je stvarno, pošto je čovjek iz ovih krajeva, on naravno zna sve i onda on je posle aftera tražio da idemo na burek. Tako da, onda smo bili u Sarajevu, to jeste Burekđanica Sarajevo, i u 7 ujutru jeli burek. LTJ Bukem je volao da ide kod Lokija na chicken sandwich, to on kaže, u stvari i batak. Tako da, Dimitri von Peris je volao da pije određenu vrstu koktela. Šta je pio nešto? Pa on je pio neku, da li je to vodka sa limonovom travom unutra, koja je imala kao bizona. Ne mislim da je, da li je Vibor ili tako nešto. Pa milion tako stvari, ono, Morales koji je zahtevao da jede suši i posle nastupa i tako. Ali dobro. Nije bilo nekih neprijatnih iskustava? Ne. Nismo imali nikakvo, ono, negativno iskustvo. Uglavnom, kažem, to su sve ljudi koji se bave muzikom, su dosta onako funky, opušteni, ljubazni, tako da... I to okruženje s kojima bi ti, to jest ekipa s kojima bi ti družio se, bleo, pošto si ti iz tog sveta... Pa sigurno, mislim, imamo uvek neke teme o kojima možemo da pričamo, tako da uvek je to zanimljivo da čuješ sad šta se događa u svetu, šta se događa po klubovima, uvek se tu priča malo o tome, gde si bio, šta si radio, šta si video novo, koga si čuo novog, jel imaš nešto da preporučaš i tako. Šta bi volio da si znao, da ti je neko rekao, da ti je neko dao savjet kad si ulazio u taj biznis ugostiteljstva, DJ-inga? Ima neki savjet koji bi volio da si tad znao, a koji bi ti pomogao? Pa ovo što sam i naveo, da mi je neko samo na početku odmah rekao, ono kao vrata, muzika, bar, klima, uređaj, dobar menadžer, jednostavno postoji šablon. Ja sam morao sam šablon da crtam, da je neko došao i to mi samo na kratko ono rekao, ali jednostavno zdrava logika te na kraju navede na celu priču. Ali, kod zdrave logike obično učiš na svojim greškama, tako da... Tu se najbolje uči. To se najbolje uči, jeste. To je najbolja škola. Spomenuli smo da si ti ovome all in, znači ništa drugo nisi sa strane osim toga radio, video si, bila je situacija sa pandemijom i se razmišljao nekom trenutku je možda i mogu još nešto da radim paralelno sa ovim, možda neki biznis koji je malo drugačiji, se razmišlja o tome ili si bio all in, znači neću da širim fokus? Ne, ja, pošto sam ekonomista, ja non stop razmišljam kako neki još biznis da radim nešto, ali nisam našao ništa što je dovoljno, što me dovoljno privlači da bi sad se stvarno okušao u tome. Uvek razmišljam ja šta dalje, šta je sledeći projekat. Tu nema mozak, nema stajanja. Kod mene je to kao ono radilica, samo radi. Ali i dalje sve to iz domena, ti ozbiljne stvari koje na kraju ostanu su iz domena ugostiteljstva. Ili klavinga, naravno. To je ono gdje si all in i ono što voliš. Tako je. To je odlična stvar. Za kraj, ili imaš neku poruku koju bi poručio mladima koji žele da uđe možda taj biznis ugostiteljstva? Sad pitaju mnogi, ova situacija sa krizom, fast foodovi, restorani, kakva je situacija, da li vredi ući? Moje iskustvo, evo da ono, insider informacija, a restoran je ozbiljna stvar, zahteva mnogo ulaganja, marža, to jeste ROI, što se kaže o ekonomiji, return of investment je jako mali, ako to radiš ozbiljno, tako da neko ko neće dugoročno da se time bavi ili neće ozbiljno time da se bavi, treba bi doba da porazmisli tome da li će tu da alocira svoje sredstva. Ako je to nešto tipa fast food, to je skroz druga priča, ali pravi restoran, to su ono, pravi restoran je ozbiljan izazov. Tako da, eto, to je ono, da se u takvim stvarima uvek ono, 2 puta meri, 1 seci. Nakon toga što si rekao da su marže niske, ja kao neki laik u tome nisam to sagledavao, čitao sam knjigu Anthony Bourdaina gde baš pravi te paralele i kaže da vrhunski restorani, da su marže veoma niske, da može da se zaradi, to jest one gde zarađuju to su vina, i onda kad sam sagledao situaciju, pa da, ima smisla, ali na prvu nema nigde logike za nekog sa strane ko gleda. Da. To je, dok ne uđeš u pravi restoran, a sad opet kažem, to su restorani gde ima vrhunski kuvar, odličan stav, gde se koriste vrhunske namirnice, gde pokušavaš nešto da napraviš stvarno što znači. To su igre brojki sa jako malim maržama. Ćemo pozdravimo Nikolu Nikolića. Hoćemo, naravno. Legenda kulinarstva, a bogme i džuske. I džuske. Preporuka, znači Bistro Mali pijac, šef Nikola da preporuka. I njegov fantastični kelj. Kelj? Kelj, to je signature dish. Pljeskavica je fantastična, ali kelj je, tu je napravio nešto što je onako, to bi mogli da izvozimo. Ozbiljno. Da, to je proizvod za izvoz, definitivno. Nisam to, nije mi bilo, nije uhvatilo pažnje. Imaš jedno pitanje, to je vezano za tu industriju, generalno i zabave, i ugostiteljstva, i restorana, to je pitanje radne snage, gde danas možemo da vidimo sad po tim nekim lokalima, fast foodima, da se uvoze čak i ljudi sa strane, gde nema dovoljno ljudi da rade ovde, da li su ljudi tokom pandemije pobegli u druge oblasti? Ne, radi se o tome da Srbija ima, da kažem, visoko obrazovnu radnu snagu u bilo kojoj oblasti. Pričam od visokog školstva, znači inženjera, menadžera, naučnika, sve do ugostiteljstva i dižokeja. I kako su se otvorila sad ova tržišta Evropa, lakše se odlazi tamo i mislim i oni imaju deficit radne snage i oni sad olakšavaju našim radnicima da idu tamo. Tako naravno trbuhom za kruhom masa ljudi ide što u Hrvatsku, što u Nemačku, što Švedsku, otko znam da još idu. Nama ovde postoje deficit radnih ljudi. Ja predviđam da će u narednih 2-3 godine gomila ljudi sa Filipina, Kube, možda iz Afrike raditi po beogradskim lokalima. To uopšte neće biti čudno videti. Već ih ima. Već su preduzimljivi ugostitelji krenuli u tu priču. Ali za par godina bit će možda i većina tih ljudi koji nas služe, kuvaju. Sad to treba uračunati u tu biznis strategiju, ono što smo pričali za ljude koji hoće da uđu u taj biznis, da imaju na umu, da nije lako naći ni vrhunskog kuvara. Tako je. To apsolutno mora da se uzme u obzir. To je možda trenutno jedan od najključnijih faktora. I onda ti da bi to zadržao, tu plate moraju da idu gore, uslovi da prate Evropu i šta god. A prihodi ne idu gore. Jako je u tom segmentu borba je ozbiljna. To pričam baš sa skoro svim gostima, skoro svim oblastima, da je to jedan od ključnih danas problema. Apsolutno. Gde smo mi imali situaciju, ok, sa pandemijom, gde ljudi, ok, ostali su bez posla. Kuvari, kelneri nisu imali posla, nije se radilo i prešli su na dostave. I sad kad se situacija malo sredila, neće da se vrate ovamo. Pa da. To je, mislim, nije to samo stvar pandemije. To je stvar globalna stvar, migracija stanovništva, negativnog prirasta i samim tim što razvijene zemlje imaju deficit, oni pozivaju naše radnike da idu tamo. To je to. I oni idu svi trbuhom za kruhom. I mi jednostavno ostajemo bez sad neki ljudi koji su u nekim određenim godinama, pa neće da idu. To je okej. Ali mlađi ljudi koji što ne, daj da probam. Što bi rekli, skačan standard, investitori beže. Tako je, tako je. Da smo živi, zdravi. Pepe, hvala ti što si bio gost. Hvala puno na pozivu. Pa se vidimo. Vidimo se. I još jednu stvar nismo spomenuli, to je šta se novo otvara? Otvara se u maju Veslački klub Sava. Još jedan splav, odmah pored Manija. Kakav to naziv, Veslački klub? Pa, ja sam ko klinac veslao u Partizanu. Pored nas su bili ovi momci Zvezde. Nekako je to tad bilo aktuelno takmičenja jednog i drugog kluba, lepa takmičenja, ništa negativno, a ovaj klub na vodi, on deluje kao oni, kad se gleda onim filmovima, pa kao Oxford protiv Cambridgea, taj fazon, imaćemo čak i jedan čamac izložen tamo, i još tako neke ornamente, kao što su vesla, neki dresovi za veslanje i tako. Tako da, on treba u stvari da bude kao veslački klub, zato što je to u stvari jeste klub i nije baš klub za svakog. Tako da... Šta znači to nije klub za... Pa, pravi klub. Klub ima članstvo. Ako nisi član kluba... Znači, to li postoji nešto slično tako ili... Postojalo je ranije, sad ne toliko, ali ovdje vraćamo ponovo stare trendove. Znači, uvode se novine. Da, da. Kad je otvaranje? 15. maj. 15. maj, znači najavili smo to, sad možemo da se zvanično odjevimo. Hvala ti još jednom što si bio gost Biznis Priča i Derec.